Ća, svima ljudi, danas ide opet ovaj sajt, ovaj ovdje što piše ovdje. Danas ćemo pogodi balkanske youtubera. Evo, to su ti youtuber, mislim ima 10, mislim, ima 7, ali mi ćemo izabrati još neki odavde. I ajde da počnemo. Ovo stvar, tako je ovo, ovako je slika, zada bude deza. Uf, ovo stvar ne znam ko je ovaj youtuber, šta, ovaj mali uopšte može da snima. Ovo, ne znam ko je ovaj. Stvarno, i bacite taj subscribe, da, bacite subscribe i like, da što prije stignem do 50 suba, ovo stvarno ne znam. Ja kažem da je ovo vanim, eto, kad je bio mali, ne znam, stvarno. Muđa. Ovo je muđa. Okej, ja sam zadivljen. Tako mali, okej, ajde, idem dalje. A ovo je kućni trikovi ili... Da, mislim da su ovo kućni trikovi. Magični video. Okej, magični video. Okej, ovo je neki youtuber. Neki youtuber, ovo je Vanimi. Vanimi, tako je, idemo. Ovo je Ćale. Ćale. Ovo je Marko Kofus. I ovo je Bloodmaster, da. Nisam pogodio dva, i to ova dva na početku. Evo, sad ćemo ovo. Samo što kompjuter malo šteka. Zabomi kompjuter. E, konačno, evo ga. Pokrenio se. Okej. Pogodi, pogodi. Okej. Ovo pogodi ime balkanskog youtubera. Ovo je malo teže. Ovo je kanal Skrile. On se zove... Zove se Marko Horvat. Mislim, Marko Horvat, ajde da vidim. Marko Horvat. Okej. Pogodio sam. Ovo je Stefan Vuksanović. Stefan Vuksanović. E, ovo ne znam. Bloodmaster, kako se zove, stvarno ne znam, idemo, Viktor. Prezime ne znam, Viktor. Lano se zove Viktor, Serbian Games bio, to je Bogdan Lalović. Bogdan Lalović, okej. Joserstein, sad mi mozak radi na 100 stepeni, To je ovaj Ilić Milan, da. Milan Inić. Inić, okej, Inić. Marko Kofus. Mislim da se zove Marko, a ne znam kako se preziva. Da, zove se Marko, a prezime ne znam, ni Wikipedia. Eva Nimi, to stvarno ne znam. Ne gledam puno Vanimija, ali... Ne znam kako se zove. Alen Zabu. Alen se zove, Alon Zabo, a evo da vratimo, okej, aj pogađamo druge, pogodi, gde se, ovo je Serbian Games Bijela, Serbian Games Bijela, i pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu, Da, pogodi balkanskih youtubera. Ovo intro, ovo je, ja mislim da je Dex Rock. Imperator, okej. Šta ima, ja sam... A, da znam ovo. Ovo je Gbros. Gbros. Gbros, okej. I pozdrav ljudi, moje ime je i evo nas u novoj klip. Danas. Ovo je Dex Rock.
Tako je, Dexrock. I veliki pozdrav svima, moje ime je... Dobrodošli u moj novi video. Ovo je Janko. Mislim da je Janko. Kovalska, okej. Okay. Što je Kovalska? I dobrodošli u novi epizodu, moje ime je... Dobrodošli u novu epizodu. Okej, okay, ovo stvarno ne znam... Novu epizodu čega. Da vidim ko još nije bio tu. A ja ću reći da je ovo Janko. A ja o Marko Kofs. A zaboravio sam njega. E, gde ste ljudi? Dobrodošli. E, gde ste ljudi? Dobrodošli. Stvarno, ne znam. Ovo je previše teško. Gde ste ljudi? Dobrodošli. Bloodmaster, da. Ako ovde ko... Marko Kofs, ovo je Bloodmaster. Full TV, I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Ovo je Bloodmaster, aj, Bloodmaster. Dobre, Bloodmaster, idemo i pozdrav svima ljudi. Ja sam Janko. Snovatik. Pa ko još gleda Snovatik? Wow, hajde. I ćao svima, ja sam Janko. Kik. Okej, okay, izgleda da ovdje nema Janka, ali Janko je jako dobar youtuber. Posjetite ga. Ovo je Kika. I zdravo svima, ja sam. I zdravo svima, ja sam. Anđeli nađaje. Krsko. Okej, okay, ja ovog ne pratim, zato ga ni ne znam. Krsko, ne znam ko je taj. I to je bilo to, nisam pogodio 2, 3, nisam pogodio ovog, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 njih nisam pogodio, zato što ih ne gledam. Srbijana sam gledao, ali više ne, mislim da je on prestao snimit. Ali sad ću ga opet, sad ću ga opet subscribe-at na njegov kanal, zato što je počeo da snima. Snimio je jedan klip sa Lukom. I to je bilo to od ovog klipa. Zapratite me na Instagramu. Zovem se Siniša25. I to je bilo to od ovog klipa. Vidimo se u sledećem. Ćao!